Dobrodošli na naš YouTube kanal. Evo ja se tu u maminoj i tatinoj sobi i sad čistim ladicu. Da, moram to sve ja dobro očistiti. Da. Ali znam da će mama galamiti, a bože moj, a ja opet čistim. Moram ja to mami očistiti tu ladicu, imam previše stvari. Da. Da. Ima tu previše stvari, sve to mora ići na pranje, sve. Ja to lijepo očistim i mama će to baciti u veš mašinu. A tata će upaliti da opere veš. Ipak mi moramo to pospremiti, ali idemo na more uskoro. Jel tako, sine? Ha? Jel tako? Da. Eto ljudi, ako vam treba kakvo čišćenje, ja ću vam pokazati kako se to radi. Tako. Ja ću vam to pokazati. Evo ga. Da. Ja vam to pokažem. Evo vidite. Tako. Sad ću vam pokazati. Da, evo. Ladica je čista. Ladica je čista. Ljudi dragi. Evo, još malo pa gotovo. Da. Ivane. Evo ljudeki. Tata mi je dao drugu ladicu i to moram počistiti. Jao. Da, evo ga, još ima toga. Još toga tu ima. Da. Još ima toga. Da. Tu si Ivane očistio. Tu ladicu nemoj otvarati, tu nema ničega. Da, tu nema ničega. Ivane, ej. Imaš ovu ladicu ispod, gle. Tako. Aha, obrisat ćeš odmah, pa pametno. Tu nemaš ništa, ribica, ej. Ivane. Tu, gle. Tu nemaš ništa više, Ivane. Ajde, baci stvari. Ajde. Ajde, Ivane. Jel možeš? Ali... Ivane, ali tu nemaš ništa. Tako? Nazdravlje. Da. Vidimo se ljudi, pozdrav.